isključi se. Šta pravimo? Brze kolače koji se uopšte ne peku. I ovo pravim već sigurno desetak godina. Vrlo se lako prave i vrlo su isto tako ukusni. Nikakva velika matematika, ovo čak i sama deca mogu da naprave. Naravno sve osim miksera, tu im pomozite. Prvo ćemo praviti cheesecake bez pečenja, a drugo će biti piškote sa malinama i pavlakom, takođe bez pečenja. čujem i jeste da znate. I vrlo je lako isto tako da znate. Evo ovako, ovdje sam dva šlaga umutila i u ta dva šlaga ću dodati dva sira za mazanje. Bilo koji sir kupite, one koji se maže, malo onako masniji, neka bude slobodno, i stavite ta dva sira u ovaj šlag. E, tako unutra. I onda sve to zajedno umutimo. Ako me pitate da li treba šećer, što se mene tiče, ne treba. Ali, ako vama ovo nije slatko, a volite da bude slatko, vi slobodno dodajte, ali šećer u prahu. Jeste li me čuli? Jeste, dobro. Od miksera. E, kada smo sve pomešali, krem, sir i šlag, kora nam je još jednostavnija. Uzmite bilo koji pleh. Ja čak to kod kuće pravim u onoj čini ili vatrostalnoj ili onoj keramičkoj. Potpuno je nebitno u čemu će to biti. Uzmemo jednu kutiju mlevenog keksa. Sipamo direktno. Ja to uopšte ne stavljam u neku posebnu posudu, pa onda da to mešam. Već odmah tu gde će sve biti, tu sve i promešam. Kakao. Običan kakao prah, 2-3 kašike, koliko želite da vam ova kora dole bude čokoladna. Sve to malo promešate. Naravno, ako ne volite da kora bude čokoladna, nemojte ni da stavljate kakao prah. Ovaj keks dole je dovoljno sladak sam po sebi, tako da ja tu šećera više dodavala ne bih. U sve to dodat ćemo najbolje sok. Ako volite da malo ima ukus jagode, vi stavite sok od jagode. Ako želite i više volite pomoranđu, vi stavite sok od pomoranđa. Ako želite od jabuke, potpuno je nevažno. Dakle, prema ukusu ja ovdje imam, evo, običan džus, odnosno sok od pomoranđe, koji ću dodavati unutra onoliko koliko je potrebno da bi se to sve sjedinilo, odnosno napravila dole na kora, koju posle, naravno, isto tako ne pečemo. Nemojte odmah da dodate mnogo soka, već stavljajte bolje više puta pomalo, jer ne valja ako ovo dole bude preretko. Prosto ne pravimo puding, već pravimo koru. Mislim da će ovo biti taman. E, sad ćemo na kraju samo da ga dobro utapkamo, da bude ravnoverna ta kora dole. Na kraju tu samo prelijemo, uzet ću drugu kašiku da ne uprljam ovaj šlag i ovaj sir. Preko svega ovoga sada prespemo šlag i sir, krem sir, sve zajedno. I rasporedimo preko cele kore. I ljudi moji, verovali ili ne, to vam je to. Nema dalje. Ništa lakše i ništa slađe. Cheesecake bez pečenja izgleda upravo tako. On može da se jede odmah, a ako želite, možete da ga ostavite malo i u frižider, da se stegne. I on onda, evo, izgleda ovako. Možete direktno da ga sečete iz bilo kog. I jao, je ovako. Pa ćemo poslužiti na tanjir. E, stavit ćemo ga ovde. Uhu, zakačila mi se, dobro je. I ko hoće? Svi hoće!
Evo, sačekat ćemo onda samo da napravimo i ovaj drugi kolač, pa onda možemo da jedemo. Sledeći, to je kolač sa piškotama i malinama. Isto se radi vrlo, vrlo lako. Evo kako. Maline, one zamrznute mogu biti. Naravno, ako imate sveže, još bolje. Ako nemate, ove smrznute su sasvim dobre. Ako imate vremena, vi ih stavite u hladnu vodu da se odmrznu. Ja uglavnom nemam, već sve radim u poslednji čas i onda stavim u vruću vodu i budu za 30 sekundi skroz otopljene. Kada su, kao što sam rekla, otopljene, samo ih malo procedite da ova voda iz njih izađe, mada ne mora skroz, jer će nam dobro doći da natopi posle piškote. I evo sada, pleh, opet bilo koji. Ne mora biti ovaj za pečenje, jer se ništa ne peče. U njega poređamo piškote na dno. Ne ispadaj napolje, već unutra. Na sve to dodat ćemo tandaradam, šlag i još nešto. Prvo ću napraviti ovaj šlag. Napravit ćemo dva šlaga. Dobro umutiti. Šlag smo umutili. Ovo nam je potreba nešto kasnije, a pre toga ćemo uzeti 5 kiselih pavlaka. Ne slatkih, 5 kiselih pavlaka. Ako želite još, vi dodajte još, jer onda će biti još sočnije. I šećer u prahu. Stavite onoliko koliko vi volite slatko. Ja ne bih stavila više od 3-4 kašike, ali opet kažem po volji. Evo, 4,5-5, neka bude. Kiselu pavlaku i šećer u prahu takođe umutimo. Ovo doradimo sa kašikom. U suštini ovo ste mogli da promešate. Ja mikser za ovo inače ne koristim. Promešam sve ovaj šećer i ovu pavlaku sa najobičnijom kašikom. Inače, Englezi, koliko sam primetila, brownie, onaj čokoladni kolač, često jedu upravo sa ovako nečima, ne sa sladoledom, to je neka druga priča. Vratimo se mi našem kolaču sa piškotama i malinama. Na piškote koje smo složili u pleh ili neku činiju, pola ove pavlake prespamo preko prvog dela, pa to sve razmažemo. I na to stavljamo preko malenice, šarenice. Može i šumsko voće. Možete staviti ono što vi volite. Ono zamrznuto šumsko voće takođe je odlično. I onda na to sve stavljamo gore još jedan red piškota. Kada naslažemo gore još piškota, ja sam tamo već napravila jedan ceo kolač, pa ih sada nemam dovoljno, ali trebalo bi da pokrijemo još jedan ceo red ovde. I onda na sve to, pa čak i kada nemate dovoljno, evo ispadne skroz dobro. Stavimo još gore malinica ili šumskog voća. I nakon svega toga lepo to sve prekrijemo šlagom. E sada, dešava se da u kući nemam šlag kada ovo pravim. Iskreno da vam budem, ja onda stavim samo još dodatno gore ove pavlake i šećere i bude skroz dobro. Baš ništa ne fali. I ovaj šlag sada prespemo preko. I sve to lepo sada mora da odstoji ipak. Pošto piškote moraju da upiju ovo od malina i da malo omekšaju, mora da odstoji u frižideru 2-3 sata. Tako da, mi ne bismo bili mi, da to već nismo uradili. Ne bismo bili mi da nismo uradili, to sirimujem. I stavljamo naš kolačić u frižider.
a iz njega, na radost publike moje drage, već imamo jedan urađen. Pa mislim ja na vas. Sada ćemo da otvorimo. Kao što sam rekla, nema potrebe da držite u ovome pa da to vadite da izgleda ovako lepo. Već je dovoljno. Već je dovoljno da bude u bilo kojoj čini i sada ćete videti, evo, krenut ću i prema svima vama. Evo ga. Kolač sa malinama i pavlakom kiselom je gotov. Kolač, brzi cheesecake od mlevenog keksa, kakao i krem sira je takođe gotov. Pa ko voli, ljudi moji, nek izvoli. Lako, brzo, jednostavno.